Pijaca kod crkve Svetog Nikole u Gnjilanu već 25 godina služi kao važno mesto gde Srbi iz okolnih sela prodaju svoje poljoprivredne proizvode. Ova pijaca održava se utorkom i četvrtkom. Ponuda je ovih dana šarenolika, ima za svakoga po nešto, ali se zato mora poraniti da se zauzme mesto. Pa u 6 dođemo izjutra da bi mesto uhvatili tako da se rasporedi roba i mušterije su tu. Danas baš ima gužva? Ima. Hvala Bogu, sad već i zimnice stiže, tako da paradajz se stavlja, turšija, paprika, stigla šljiva za pekmez. Kakve su cene? Pa šljiva ide 50 centi, crni luk, to je crveni evro, crni 50, beli 5 evra kilo, paradajz je 80 centi, tikvice 50 centi komad, paprika evro 30, evro i po, zavisi koja, somborka, babura. Šta vi prodajete? Sira, mleko, urdu, surutku, paradajz. Kakve su cene? Cene je povoljne, dobro. Koliko je kilogram sira? 7 evra. Mleko? Mleko 2 evra flaša. Ima li kupaca? Ima dobro, da. Mleko 2 evra, surutka evro, jaja 4 evra za, 4 jaja za evro, paradajz evro i tako su. Prodate li sve što donese? Kako kad. Neki put, evo već skoro ja danas sam sve prodala. Prodaja se, kako saznajemo, obično završi do 10 sati dok je hladovina. Kupci su, pored malobrojnih Srba iz grada, Turci i Albanci. Zadovoljni su robom i stalne su mušterije. Stalno kupim ovdje, svi me poznava. Svaki pazar izađem ja ovdje, kupim mlijeko, kupim paradajz, paprike, što mi treba za kući. Jesi zadovoljan? A, jes. A vi dobro što ove sve bio, ove baše. Ove me poznava svi. Je li skupo ove godine? Pa za naša penzija je skupo, šta da radim? Penzija mala. 180 evra. S obzirom da je paprika skuplja u odnosu na prošlu godinu, mnoge domaćice se odlučuju za gotovu zimnicu, kaže Marković. Već smo stavili 40 tegli, 10 evra je 2,5 kila. Ima somborka, ima peglana, ima barena, tumbana, ima razne vrste. Ima li kupaca? Ima, hvala Bogu, stalne su mušterije. Za mnoge Srbe ova pijaca nije samo mesto trgovine, već i prilika da se sretnu sa prijateljima, razmene priče i novosti, pa čak i steknu nova prijateljstva.